Svetootačke pouke. Pouke starca Pajsija Svetogorca. Duhovno buđenje. Suočenje sa hulnicima. Starče, u Svetom pismu kaže da se hula na Svetoga Duha ne oprašta. E sad, kakva je to hula? Hula na Svetoga Duha je uopšte preziranje božanskih stvari. Razume se kada je čovjek pri zdravoj pameti. Tada je kriv. Naprimjer, kada mi je jedan čovjek rekao, ajde ti i tvoji bogovi, ja sam ga udario i odgurnuo daleko jer je to bila hula. Ili dva čovjeka prolaze pored crkve, jedan se oseni krsnim znakom pa će reći drugome, prijatelju, prekrsti se i ti, a ovaj na to odbrusi, ajde beži, sad još i da se krstim. Ovaj prezir je hula. Nemoguće je da pobožan čovjek huli, ali i bestidnost je hula na Duha Svetoga. Bestidan čovjek iskrivljuje ili gazi, na primjer, jednu evanđelsku istinu kako bi opravdao svoj pad. Ne poštuje istinu, ono što jeste, već svesno krivi, gazi sveštene stvari. I to postepeno postaje njegovo stanje. Zatim se od njega udaljuje blagodat Božija, pa čovjek potpada pod demonski uticaj. Ako se ne pokaje, dokle li će stići? Bože, sačuvaj. Ali kada čovjek u gnevu pohuli čak i na Svetoga Duha, ova hula je oprostiva jer ni on sam ne veruje u ono što je rekao. Rekao je to, eto, u gnevu, izgubivši kontrolu nad sobom, ali se odmah pokajao. I bestidan čovjek opravdava laž da bi opravdao svoj pad. Onaj ko opravdava svoj pad, opravdava đavola. Starče, a kako to čovjek opravdava svoj pad? Pa može da se seti nečega što je bilo rečeno pre 10 godina za neki drugi slučaj i da to navede kao primjer da bi opravdao sebe. Čak ni đavo, najveći advokat, ne bi mogao da smisli nešto slično u tom trenutku. A kako se osjeća taj čovjek? Kako se osjeća, pitaš? Pa miran nikada nema. Čak i kada je u pravu, ako se samo opravdava, opet miran neće imati. Tim više kada nije u pravu, a drsko se samo opravdava. Zbog toga, koliko možemo, čuvajmo se drskosti i bestidnosti, ne samo prema onome što je božansko, već i prema našim bližnjima, jer je naš bližnji ikona Božija. Bestidni ljudi nalaze se na prvom stepenu hule na Duha Svetoga. Oni koji preziru božanske stvari su na drugom stepenu, a na trećem stepenu je đavo. Starče, a kako treba postupiti kad neko govori protiv crkve, monaštva i tome slično? Ako neko za tebe kao ličnost govori ružno, ne mari. Pomisli, Hristos je ćutke trpeo poruge, a bio je Hristos. Pa šta ja grešna onda da očekujem? Ne bi mi uopšte smetalo kada bi neko ružio mene kao ličnost, ali kada me ruže kao monaha, e time ruže celo monaško ustrojstvo, jer sam ja kao monah neodvojiv od monaštva, a u tom slučaju moram da govorim. Tada ih treba pustiti da se isprazne, a posle im reći samo par reči. Jednom prilikom, sećam se, u autobusu neka žena govorila je protiv sveštenika. Pustio sam je da kaže sve što je imala, a kada je završila, rekoh joj, mi od sveštenika zahtevamo mnogo toga, ali Bog njih nije sa padobranima spustio s neba. Oni su ljudi i imaju ljudske slabosti, a možeš li ti meni sada nešto da kažeš? Kakvo dete može da rodi jedna majka našminkana kao ti, sa noktima kao u jastreba? Kako će da ga vaspitava? A ako to dete još postane sveštenik ili kaluđer, kakav li će to sveštenik ili kaluđer da bude? Sećam se, nekom drugom prilikom putovao sam autobusom iz Atine za Janjinu. Tu je bio i čovjek koji sve vrijeme nije prestajao da govori protiv jednog mitropolita koji je nešto pogrešio. Rekao sam mu 2-3 reči, a potom sam se samo molio. On je nastavio. Kada smo stigli u Janjinu i izašli iz autobusa, poveo sam ga u stranu i rekao mu, znaš li bre ti ko sam ja? Odgovorio mi je, ne. Pa kako onda možeš da pričaš takve stvari? Možda sam ja baš mnogo gori od onoga koga ti ružiš, a možda sam i neki svetitelj.
a ti preda mnom govoriš takve stvari za koje ne mogu da pojmim da ih čak i Mirjani čine. Gledaj da se ispraviš, jer će te Bog silno ošamariti, razume se, za tvoje dobro. Pogledam ga nešto kasnije, vidim, sav se trese. Ali i drugi ljudi su to shvatili, kako sam već primetio po gužvi koja se oko toga stvorila. Svetootačke pouke. Pouke starca Pajsija Svetogorca.